Ekipa emisije Pravo u metu uputila se u lovište Stara Tisa kod mesta Žabalj da vidi kako izgleda pravi lov na fazane. Lov na ove ptice možda deluje lako, ali uopšte nije. Pogotovo ako se uzme u obzir da je u toku zabrana odstrela ženki fazana, da bi se osigurao opstanak vrste u ovim krajevima. Sa nama će u grupnom lovu biti domaći lovci, Goran, Radomir, Zlatko, Milan i upravnik lovišta Toma, koji dobro poznaju teren, ali i iskusni gosti iz Bajmoka i Titela, dok će nas pratiti psi različitih rasa. Neki od njih su još na obuci, a u ovom lovu na fazane imat će svoje vatreno krštenje.